Dobroveče, Željko. Dobroveče, veliki pozdrav. Jel ste dobro? Dobar, dobre. Dobro, tako mi izvučite, pa sam vas zato i pitao. Dobrodošli u moju emisiju Sve po spisku sa Škundrićem, tako da, ukoliko ste spremni, jel mogu ja da krenem onako sve po mom spisku? Može, slobodno. Hajmo negdje da se vratimo, vi ćete me ispraviti ukoliko grešim. 84. godina je u pitanju. Ja sam nekako sentimentalno vezan za tu godinu jer sam se tada i rodio. Da li imena zaista nisu važna? to je jedno zlatno, pa nisu važna ako su lažna, kako kaže pjesma. Da, ja, to je bio moj nastup na Šlageru sezone, nekakav moj prvi susret sa javnošću na neki način, jer je ipak sam se bavio muzikom dugo i to onako, ajde da kažem, lokalnog tipa. Desilo mi se recimo sasvim slučajno da je recimo čovjek koji je boravio u Mostaru bio u jednoj bašti hotela Mostar gdje sam ja peo i rekao da radi u Beogradu u jednoj ozbiljnoj kući koja se bavi gostovanjima u Posadarskom savezu, koja se bavi menadžerstvom. Sasvim slučajno sam došao do Neoplanta, do Novog Sada i radio jednu prelepu turneju zajedno sa Neoplantima po Sovjetskom savezu još 78. godine i to je bio nekakav moj prvi susret sa ozbiljnim bavljenjem pjevanja. Naravno, posle te turneje je stigao i taj Šlager sezonu i bilo je festivala još i u Skoplju. Nakon toga sam nastupao kao predstavnik Bosne i Hercegovine sa jednom kompozicijom koja se zvala Linda Linda. Ja sam malo sam krenuo bez postavljanja pitanja, ali u svakom slučaju... Vi ste krenuli po svom spisku. Možda sam te preduhitrio. Uglavnom, to je taj period u kome sam ja bio na neki način anoniman pevač i ne znam koliko toliko skrenuo pažnju na sebe. Ipak se je ispostavilo da je ipak ključni grad za sve karijere na prostorima bivše Jugoslavije bio Beograd. Tako da sam sve svoje snove ostvario zapravo u Beogradu tih, ajde da kažem, nesrećnih 90-ih, jer eto, meni se uspostavilo da naravno posle kiše dolazi sunce. Jer nekako me je Bog pogledao, izvukao sam se iz vihora rata koji me na neki način zabolio, ali sam eto poput Feniksa zajedno sa svojom familijom došao do Beograda i ostvario sve svoje snove. Kada ste pomenuli sada snove, da li pamtite ružne snove? Pa ne. Jednostavno ih se rješava mi se kako znam i umijem. Sve ružne stvari koje su mi se desile u životu su umijano. Evo reći ti jedan primjer. Dakle, 2019. godine sam radio Sava centar i s namjerom da uradimo jedno 3 do 4 koncerta, s obzirom da sam ja ipak čovjek koji iza sebe imao 40 koncerata u Sava centru, pa ne znam, imam 5 beogradskih arena. I krenuli smo sa prvim koncertom koji je bio bez ikakve reklame rasprodan. Onda je iznenada neko stavio neku vest po portalima na internetu kako ja radim, kako dobijam platu od Pošte Srbije, a ne dolazim na posao. Naravno, to nema nikakve veze sa mnom. Možda postoji, ja se nisam ni raspitivao, možda postoji u Pošti neki čovjek koji se zove kao i ja, pa je neko to iskoristio. Ali od tog trenutka, dakle, jedva sam prodao drugi koncert u Beogradskoj areni, jer ljudi su na te stvari jako osjetljivi. Čak i oni koji te poštuju i vole su posumnjani. To sam htio da vas pitam. Da li je moguće da ta situacija toliko utiče na prodaju karata? To je nevjerovatno koliko je ona uticala na mene
kao jedinku. Jer ja sam bio, ne mogu da verujem da postoje pre svega takvi ljudi koji to mogu nešto da objave, a drugo, ja sam počeo da verujem da ima nekoliko ljudi s kojima sam izuzetan bio, koji su trebali da dođu na moj koncert, nisu došli zbog toga, ja sam prekinuo ikakvu vezu sa njima. Znači, ne mogu da verujem da je neko mogao da pomisli nešto tako. Ja to u životu sebi nikad ne bih dozvolio. Ja sam ozbiljan čovjek, izuzetno porodičan i verujem u ljude, verujem u ljubav, verujem u časne ljude i neko meni to da smesti, ali na kraju krajeva mislim da je to ipak neko iz posla uradio. Ja sam im na neki način zasmetao kao neko ko iza sebi ima pet arena beogradskih, koje je obišao sve arene na prostorima bivše Jugoslavije. Da vam samo napomenem da sam ja prvi pevač koji je napunio splitsku arenu Spaladium. Dakle, niko ni iz Hrvatske pre mene nije bio u toj areni. Ja sam prvi koji se usudio da dođem u tu arenu. Napunio sam Zagrebačku arenu, Boris Trajkovski nekoliko puta u Skoplju, u Podgorici, u Sarajevskoj Zetri, u Skenderiji. Sve su to prostori koje sam punio, u Nišu, sportsku halu. Dakle, imam jako, jako ozbiljne reference. I odjednom da mi se dogodi to da kao prodao sam bez reklame jedan sala centar, drugi ćeš malo teže. Tako da, šta ću, to je život. Život ide dalje. Ja nisam prestao da snimam, mislim, prestao sam da radim, kao što su i sve moje kolege, zbog situacije kakva jest. Naravno. Ali idemo dalje. To je život. Da li ste ostali nečega gladni kada je vaš privatni život u pitanju, ali svakako i profesionalni? Da li sam ostao nečega gladan? A ne. Pa ne, sve sam svoje želje ostvario. Bila mi je potajno želja davno, još kao klinac, dok sam uživao gledajući San Remo, da se možda jednog dana ja nađem na tom istom festivalu, jer je to festival koji sam, zahvaljujući kome sam u stvari zavoleo muziku. Tih godina sam živeo u Zadru, pošto je moj pokojni otac bio oficir, pa je bio na službi u Zadru. Inače, završio Vojnu akademiju u Zadru. I onda je sasvim bilo normalno da, jeli, u tom mom odrastanju, u periodu puberteta, kada je već moj glas potirao, kad sam ja pomalo uzimao harmoniku u ruke, pa gitaru, pa, jer otac mi je kupio harmoniku, on je želio da sviram i pevam narodnu muziku, jer sam pokazivao dara zato još kao klinac. Međutim, ipak je taj San Remo odlučio da slušam Gianni Morandija, kasnije pokojnog Kemala Montena, koga sam zaista uvažavao, jer je Kemica prije mene počeo i stariji od mene i uvijek je bio moj uvaženi kolega. Kada je posljednji put pukao grom u vašem srcu? Da li je to bilo, čini mi se, 90-ih godina, kada vam je umetničko ime bilo Želja, ili se dešavalo kasnije? Pa to je također interesantna priča. To je jedan album koji mi je uradio Ranko Boban pred tamo negdje pred krajem 80-ih. Puče, i baš ta konkretna pjesma Puče grom u srcu mom se dopala mom također, nažalost, pokojnom kolegi iz Sarajeva, Fadenu Toskiću, i zamolio me da mu dam tu pjesmu. Ja sam mu od srca dao, nikad nisam bio prema svojim kolegama na bilo koji način ni zavidan ni škrt. A ja sam napravio tu istu verziju u reggae fazonu i to je jako dobar ceo album. Ima jedna ozbiljna pesma koja se zove Bilo je lijepo. Dakle, to su sve ozbiljni ljudi radili. Matrice su snimali, Indeksi, Ranko Richtman je radio sve aranžmane sa gudačima, a Ranko Boban je radio skoro sve tekstove, osim nekoliko njih koje je napravio Duško Tefurović. I ponosan sam na taj album, jer smo ga snimali u Tivoli, u tada najboljem studiju u Jugoslaviji, u Ljubljani. Aca Razbornik je, dobro se sjećam tih
ljudi koji su bili vrlo raspoloženi prema meni i kome, koji su uradili izuzetno dobar album i sve to pire izmiksali. A onda ste naslutili viski koji ste popili neke 95. godine i od tada čini mi se počinje ona prava muzička ekspanzija. Pa da, to je u stvari period moje borbe za opstanak i uopšte za život. Ja sam zajedno, to sam već rekao, s mojim čerkama i sa suprugom došao u Beograd, smestio sam se u Borči, tamo sam stanovao nekih pola godine dok već nisam došao da pevam u Beograd i nastupao sam u jednom restoranu koji se zvao Torres, gde je zaista bilo izuzetno lepo, svaku noć su dolazili ljudi do kasna da se zabave. Tu sam upravo u tom Torresu upoznao i braću Suban, Marija i Đorđa, i Mario mi je odmah ponudio da bi hteo da mi pomogne, s obzirom da zna na moju sudbinu, da sam roditelj, da imam troje dece i tako, i naravno oni su mi materijalno pomogli, mada sam ja sumnjao u sve to, jer mi se svakodnevno to uvek mi se dešavalo uveče, da neko ko u pripitom stanju želi da mi pomogne, pa sutra zaboravi šta mi je govorio. Ali oni su bili uporni i eto, ja sam došao do njih, određen novac mi dali i ja sam naravno tada došao kod najaktuelnijih ljudi tog vremena, što se tiče pesama, komponovanja, aranžiranja, svega, to je bio Futa Radulović i Marina Tucaković, i zahvaljujući njima sam uradio taj album, s obzirom da sam već imao gotov album, desio mi se i taj festival, i to sasvim slučajno, mi smo to predali na taj festival, ljudi su prihvatili i ja sam tad dobio svoju festivalsku nagradu, onom koju pevači u stvari najviše vole, a to je nagrada za interpretaciju. Rođo Rajčević je pokojni pobedio sa tom pesmom i to je bila pesma U tebe sam zaljubljen. Sjećam se dobro da smo se tada i na neki način i družili, i pozdravili, čestitali jedan drugome, da bi ja nakon Itova, moram reći, pošto još uvek to se ne zna, Braja me molio, pošto radi jedan album sa svojim pesmama koji su otpevali neki drugi pevači, pa sam ja uradio tu verziju iste te pesme, U tebe sam zaljubljen, i mislim da je odlično ispala, samo što je sad ovaj put aranžman uradio Miroslav Stolica, moj kum i moj stalni saradnik, i nadam se da će se to i publici dopasti, trebali bi uskoro da uradimo spot za tu pesmu i da je pustimo. Eto, ja nisam ni znao da mi je Željko Samardžić bio komšija kada je Borča u pitanju. To nije na mom spisku, ali eto, nekako se nadovezalo. Kada ste poslednji put bili u Borči? U Borči sam poslednji put bio, čekaj, kad se to desilo? A da, ima tamo jedan odličan majstor za gitare. On je također čovjek sa mojom sudbinom, on je iz Sarajeva, došao sa porodicom, smestio se i odličan je majstor za gitare. Znam da sam bio, ja mislim, pre ove korone sam išao da podignem neku gitaru, i kod njega mi je bio i banjo, pošto ja u svom studiju imam raznih instrumenta, zukija, banjo, gitare, sve ono što je potreba muzičarima koji svrate do mene. I malo sam se provozao s autom, da me onako želja mine oko tamo one škole gdje su mi s obzirom na to da ja i danas živim u Borči, gde ste vi živjeli u Borči? Koji deo? Ja sam živeo jedno vreme kod familije Milenković. To je odmah tamo pored osnovne škole. Aha, to je ona, da, tu sam školu ja. Mislim, Veljko Vlahović se tad zvala ta osnovna škola. Tako je, to je, jeste. Tu su više čerke u školu, a to je jedna divna familija koja je zapravo, tad su ljudi na sve moguće načine gledali da pomognu unesrećenima koji su došli sa tih prostora. On nije hteo neko vreme uopšte da mi naplaćuje kiriju, i da uzima, i mene je bilo sramota, sam već počeo i da pevam i da radim, i onda sam naravno otišao
iz Borče u Beograd, a jedno vreme sam pevao Royal se zove. Da, i danas postoji isto. Rade i ne znam, dva brata su držala, Rade, jedan i ne mogu se sjeti kako se drugi. A, i to je taj bio period kad si morao da pevaš i ono što ne znaš. Svakodnevno sam učio neke nove pesme, ratno stanje, ali sam uvek imao taj neki svoj repertoar koji je nedostaje ljudima u to vreme i meni u svakom slučaju prijavno. Da li je bilo momenata kada ste i tugama nekada morali da poželite dobar dan? Pa jeste, ja sam se u svim situacijama najbolje osjećao kroz pesmu. Uvek sam lečio svoje rane pevajući, tako da sam bio ljudima isto pri ruci i kad su tužni i kad su radosni, to je život. A koliko puta vam se dešavalo da ste plakali kao žena? Pa dešavalo mi se, ja inače spadam u bune tih ljudi koji zaplaču na, ne znam, na neki film. Recimo na televiziji kad vidim da plače neko, pođe i meni suze ako sam se skroz u to udubio, neki emotivan film i tako. Mislim da je to, mada kaže ono, suze nisu za muškarce, ali ako ti dođe, isplaći se, vrata, apsolutno. Ko nije bio u vašem životu kada vam je bilo najteže, a negdje ste očekivali? Pa, kad mi je najteže bilo, poželio sam da budu neki moji najbliži, ali jeli su daleko i to je tako život. Mislim da je taj rat najgore stvari u životu. Jer ljudi ne razmišljaju šta sve može da ti se desi kad dođe rat. Možda je najmanji gubitak stana i svih stvari u stanu koliko su neke druge emotivne stvari, koliko čovjeku teže padaju. Znaš, meni nekad briga tebe, kao tebi se dok je onaj tih 90-ih, dok je bio rat, tebi se desilo ono, pa ali je li može iko da pomisli da ja mogu biti srećan čovjek okružen nesrećnicima? To je zabluda. To ni jedan emotivan čovjek ne može. To je tuga. Voleo bi svakom da pomogneš, a ne možeš svakom pomoći i onda ćeš isto proći kao i ostali. To je život. Posle toliko godina, da li konačno znate koliko imate kofera? Joj, kad god bi dolazio sa puta, moja bi me Maja kritikovala, i kad podlazim ona mi kaže: Željko, molim te, nemoj više nijedan kofer. A ja sam sve nekako gledao, kad ono, znaš kako, dugo nisi išao nigde, dugo nisi putao, desila se karijera, otvorili se šanse, novi vidici, pa kao da kupim jednom detetu, drugom detetu, da makar na neki način osete da im je bolje nego što im je bilo, jeli? I tako da sam delio, mnogo kofera sam podelio i prijateljima, jer iskren da budem. I to je jedna lepa pesma koja je zaista jako, jako dobro prolazi na koncertu. Da li lud čovjek zaista može da poludi? Pa može. Može, posebno u trenucima kako mi je dolazilo dok sam trebao da izađem na tom festivalu koji se zove Forte. Jer su mi rekli: sačekajte, vi ste pobednik festivala, pružili mi ruke i sve. I dok sam bio na stepenicama ispod bine, jedan čovjek je rekao: došao je do zabune, niste vi pobednik. Mislim, u zadnjem trenutku su okrenuli ploču, pošto je neko tako hteo. Ja kažem: nema problema, kao vi ste drugi, a Hal Bešlić i ova pokojna iz Bihaća, Dona Ares, oni su pevali lepu pesmu, kao vi ste treći, a Leo je pobedio. Ja kažem: ok, nema problema. I to sam onako stojački, i palo mi je na pamet
dok sam izlazio bar da kažem lud sam, ali mogu još da poludim, ali sam ipak otpevao to. A da li ljubav može da traje kraće od cigare? svaka ljubav ista osim one prave, a ona prava je jedna i ona je za ceo život, sve druge su kratke i lomljive. Negde ste delimično i odgovorili, ali hajde da vam postavim i to pitanje. Smatrate li sebe sentimentalnim čovekom? Izuzetno. Uh-huh. Meni to je u prirodi, kako kaže pesma. Nakon toliko godina, šta najviše zamerate sebi? Pa nakon toliko godina najviše zameram sebi što davno nisam bio hrabar, napustio svoj voljeni grad, jer sam mislio da ne postoji nigde ništa lepše ni bolje. I što nisam se okuražio da držim u Beograd, da upoznam mnoge drage ljude koji su mi zaista pomogli, koji su mi prihvatili obe ručke svim srcem, i mislim da su mi se ipak u Beogradu sve najlepše stvari u životu desile, upravo u Beogradu. Dragi Željko, pre nego što vam se zahvalim na ovom intervju, moram da kažem dve stvari. Prva je, drago mi što, bar se meni tako učinilo, sad ne znam da li vama i slušalcima, da je potpuno nekako drugačiji intervju i da smo zaista onako napravili jednu kratku retrospektivu vaše karijere kroz pesme, a vi odgovarali na moje pitanja, potpuno drugačiji intervju od svih nekih intervjua koje sam ja do sad imao prilike da čujem kada ste vi u pitanju, i zaista sam ponosan zbog toga i hvala vam što ste pričali o nekim stvarima za koje ni ja nisam znao. Da, hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Mi smo to trebali malo i ranije, ali imao sam nekih zdravstvenih problema i sad je sve ok, tako da. To je druga stvar koju sam hteo da kažem. Da to bude lekcija vašim kolegama, da ih sada ne nabrajam, nije mi problem po imence, ali nema potrebe da kvarim ovu pozitivnu energiju. Koliko ste zapravo profesionalni, i ja sam vam poslao poruku i prošlo je sigurno nekih možda mesec dana, vi niste odgovorili na poruku, ja sam i zaboravio. I jednog dana mi stiže poruka i ja pomislim u sebi, pa šta sad hoće Željko Samardžić posle mesec dana, ne razumem uopšte. Pa i vi ste toliko bili ljubazni, vi ste se izvinili, opravdali sebe bez da sam vas ja bilo šta pitao, i rekli ste, Nenade, kad god bude zatrebalo naredni termin, slobodno pozovite, tu sam. I tako je bilo, ja sam vas pozvao, vi ste se odazvali, i tako rade pravi ljudi koji imaju ozbiljne rezultate rada iza sebe. Nemojte ništa menjati kod sebe, ostanite takvi, i ja se nadam kada se još malo oporavite i kada ova čitava situacija se stabilizuje, da ćete onda doći u moju televizijsku izdanje emisije. Ko Bog da. Ništa, za sam kraj slušamo jednu od mojih omiljenih pesama, Koliko se slaže, ti ljubavnik. A može, svako dobro i prijatno. Prijatno. I prijatno.